Ja sam zamolio braću da nađu tablo ako je moguće. Ako ne, probat ćemo i bez toga. Ali kakav je to profesor bez table, to ne ide. Nije samo to razlog, nego razlog je mnogo dublji, što sam hteo da malo vizuelno imate ono što ću reći. Radi se o određenim idejama i usporedbi određenih ideja, pa sam zato zamolio. Ako ima, ako nema, sve je u redu. Ja sam ovde ove subote kod vas ujutro, sveti čas, sveti subotnji dan i propoved, Božijim proviđenjem izričito. Znači, bez ikakvog planiranja, jer nisam trebao da budem ove subote ovde, ali Bog je odlučio da ipak budem. Zašto će to biti bitno za vas, ja to ne znam, ali znam zašto je bitno za mene. I zašto je Bog ipak odlučio da budem ove subote sa vama i sa divnim prijateljima, starim prijateljima, ali i novim prijateljima. I crkva, koliko se odavde može videti, napreduje bez obzira šta god pojedinci mislili. Crkva napreduje, crkva će napredovati zato što ne pripada čoveku, nego zato što pripada Gospodu Isusu Hristu. A on kad neki posao započne, mi znamo da će on da ga dovrši. Imali ste 50 godina nedavno, 50 godina nije kratak period, i tih 50 godina se Gospod postarao za ovu crkvu, pa će Bože zdravlja, jel? I narednih 50 godina, ako Isus do tad ne dođe. Želim da vas ohrabrim, da Bog ima plan za vas i za vaš lični život i za vas kao zajednicu, iako već mnogi možda gube veru u to. Svaka zajednica koja postoji na ovom svetu, koja ispoveda ime Hristovo, ima budućnost. Da li ste me čuli? Koja ispoveda na ispravan način ime Hristovo, ima budućnost. Ja sam želeo da vam govorim o jednoj temi koja se podudara sa onim što je sestra Ursula čitala u Bibliji, ali tek treba do toga da dođemo. Dakle, ona je u principu pročitala zaključak. A ja sad treba da tako složim mozaik, da kada ga vi pogledate iz bilo koje perspektive, da na kraju ipak to bude slika koju je sestra Ursula pružila kroz čitanje onog teksta, ali se nadam da se sećate šta je ona pročitala. Taj mozaik ću pokušati da složim uz pomoć table koja stiže za 3 minute, ali ja ću krenuti tako da ćete vi imati ideju o čemu se radi. Naime, u odnosu na to, draga braćo i sestre, kako shvatamo prirodu greha, zavisit će kako shvatamo način i put spasenja. Da li se slažete sa mnom? U odnosu na to kako razumemo i kako prihvatamo u našem hrišćanskom životu definiciju ili prirodu greha, u odnosu na to, u mnogome će zavisiti kakav je naš pristup putu spasenja. Ili šta mi verujemo o tome kako se čovek spasava? Veza između greha i načina spasenja je toliko čvrsta da je jedan teolog, koji je evangelical teolog, jedan evangelski teolog u 20. veka, rekao: dajte mi jedan sat da govorim, 50 minuta ću govoriti o grehu, a 10 minuta o spasenju. Prema tome, od toga kako shvatamo greh, zavisit će i reakcija, odnosno shvatanje spasenja. Šta je greh? Ako bih vas pitao kad ste zadnji put poslednji put pročitali 1. Mojsijevu 1-3, onda bi odgovor na to pitanje možda uključivao i ovo. Jer u 3. poglavlju, tamo gde Eva i zmija razgovaraju, ima nešto o prirodi greha. Ima nešto o tome da je greh sumnja u ono što Bog kaže. Ima nešto o tome da Bogu nije dostojno verovati, da Bogu ne treba verovati. Ima nešto u tome da se Evi ta priča svidela, do te mere joj se svidela da je ona želela da stvar uzme u svoje ruke i prekine odnos sa svojim stvoriteljem. Neverovatno, ali istinito. Do te mere joj se ta priča svidela da je ona želela, dobila je želju u sebi, da prekine
taj divni, veličanstveni odnos koji je imala sa svojim stvoriteljem. Šta je u osnovi greha? Šta je to Sotona ponudio? Sumnja u Božju reč, otvorena sumnja. Je li ipak istina na kraju svega? Je li ipak istina da Bog izričito to kaže? Bogu se ne može verovati jer on nema dobre namere za vas. On već u svom planu vidi da ćete vi već postati bogovi. I zato vam je dao tu zabranu. Prema tome, Bog nema dobre planove za vas. To što vam je rekao, bacite u vodu, od tog nema ništa. I na kraju, što je Sotona zaključio celu priču, otvorit će vam se oči. Otvorit će vam se oči. E, sjajno, odlično. Počeli smo o grehu i to će biti prva reč koju ćemo napisati na tabli. Imamo marker. E, thanks, odlično. Evo, stručne instalacije table. Sjajno, svi vidimo. Odlično. Hvala lepo. Hvala lepo. Dakle, mi krećemo od definicije greha kao nekog, neće ni biti potrebno da se briše, dakle, to će tu ostati, kao nečeg što je sa velikim G ili sa velikim G. Stvari, ja sam stavio sva velika slova. Zato što hoću da napravimo razliku između greha i gresi, specifične gresi. Stavit ću manje, toliko da se primeti da je ovo želim da naglasim. Dakle, za razliku od specifičnih greha, pojedinih greha, greh kao realnost ima odnosni karakter. U pitanju je odnos sa Bogom. Je li greh učiniti preljubu? Naravno. Jedan od vrlo teških greha. Je li greh ukrasti? Naravno. Da li je greh zaželeti tuđe? Naravno. To su specifični gresi. Međutim, iza tih grana greha, stoji jedan duboki koren, koji se u Bibliji zove realnost greha, u jednini, greh. Šta je to greh? U čemu se on razlikuje od pojedinačnih greha? Razlikuje se u tome što je odnosno karaktera, dakle, kada učinite greh, onda se odvaja od Boga i sumnji u Božju reč, a rezultat je odvajanje. Odnosno, šta smo malo pre rekli? Sumnja u Božju reč da se Bogu ne može verovati. Bog nema dobre namere. Bog nema dobre namere za nas. Iz ovoga proističe da ću ja svoj život uzeti u svoje ruke, odnosno ko je taj kome se može verovati ako se Bogu ne može verovati? Pa to sam ja. Ona nije znala, kada je razgovarala sa Sotonom, da je reč o egocentričnosti, o samoživosti i tako dalje. Ona nije to planirala. Ali rezultat odvajanja sumnje u Božju reč i rezultat sumnje u to da Bog ima dobre namere sa mnom je bio šta? Totalna promjena ličnosti. Ličnost je potpala pod uticaj greha. Čovjek je postao ogrehovljen. Onaj akt uzimanja ploda sa drveta, poznanja i dobra i zla, spolja ne znači ništa, ali iza stoji neverovatna realnost raskida, totalnog raskida zajednice sa Bogom. Da li se slažete s tim? Ako je greh jedno, a gresi drugo, a možda nemam biblijsku potporu za to, ali ajde da pogledamo. Gresi. Konkretna dela kršenja zakona. Gde to piše u Bibliji? Gde piše da je greh konkretno delo kršenja zakona? 1. Jovanova 3.7.
svaki, 3:4, svaki koji čini greh bez zakonja čini greh je bez zakonja. Gresi su dakle kršenje osnovnih principa i načela koje je Bog dao. 1, 2, 3, sve do 10. A i mnogo više principa. 10 zapovesti su samo šta? Siže, suma, sumarum od celog zakona. To su gresi. Međutim, pogledajte sad ovaj stih. Greh kao stanje, greh kao odvojenost, greh kao pobuna protiv Boga, od koje svaki konkretni greh proizilazi, greh sa velikim G ili sa velikim G. 2 Korinćanima 5.21. Jer onoga koji ne znadijaše greha, to je Gospod Isus Hristos na krst prikovan, nas radi učini grehom, da mi budemo pravda Božja u njemu. On je dakle poistovećen sa stanjem greha, on je postao greh sa velikim G ili sa velikim G. Prema tome, greh nije samo konkretni akt prekršaja ugovora sa Bogom ili prekršaja zakona. Greh je mnogo dublja, mnogo sveobuhvatnija realnost koja uništava svaku poru ljudskog bića. Volju, intelekt, dušu, telo, sve. Jer je deo ljudskog bića. Dakle, greh nije nešto što ja externally, jel? Osim mene činim, to je tamo negde greh. Ne, greh je u meni. Ja sam greh, jer je Hristos postao greh. Ogrehovljen zbog mene, umesto mene, on je uzeo to stanje, ogrehovljeno stanje na sebe, iako je potpuno nevin, da bih ja bio pravda Bože, da bi se moja situacija promenila. Ali nismo još kod promene situacije, još uvijek smo kod greha. Različit pojam greha očituje se u različitom razumevanju spasenja. Ako je greh samo jedna prekršaj određenog pravila, određenog zakona, onda šta je život u grehu? Šta bi bio onda život u grehu? Pa to bi bila jedna silazna putanja. Sve gore i gore. Od akta, ne znam, želje za nečim, dolazi akt ispunjenja te želje, ispunjena želja rađa smrt i tako dalje. Reč je o konkretnim gresima koji nas vuku u životu na dole. Jednostavno propadamo kao celo biće. Ali to je samo ako grehe shvatimo kao posebni akt, kao prekršaj određenog zakona i pravila. Šta bi onda bilo spasenje u tom smislu? Pa spasenje bi bilo popravljanje u tom smislu da svaki greh mora biti na neki način pokriven nekim pravednim delom ili zamenjen pravednim delom. Ili, ne daj Bože, ali nastavit ću o tome kasnije, izlečen dobrim delom. Dakle, ja se trudim sada da budem ekstra moralna osoba. Jel? Do sad sam, ne znam, pio, šta ja znam, činio preljubu i svašta šta sam radio, moj život išao na dole. Od sad prestajem to da radim i moj život ide uzlaznom putanjom u moralističkom smislu. U smislu morala. Imate puno moralnih ljudi, zar ne? Ko je bio moralniji od fariseja? Niko. Nije bilo moralnijih ljudi od njih. Oni su bili najmoralniji ljudi iz svog vremena. I vi kad čitate novozavetne izveštaje, vi ćete pronaći da je njihov osnovni problem, što je čitava njihova religija, bila vezana za definiciju pojedinačnih greha, a ne za greh kao stanje, kao načelo, kao prirodu čoveka. I zato što nisu tako ozbiljno shvatili greh, oni su mislili da ovom uzlaznom putanjom ja ću da nagomilam dobra dela, jel? I ta dobra dela nisu uopšte odnosnog karaktera, nemaju veze sa Bogom, nego imaju veze sa njihovom egocentričnošću i sa njihovim samouzdizanjem, do te mere da su postali najmoralniji ljudi u istoriji Božjeg naroda. Zašto? Zato što nisu razumeli šta je greh. Samo zbog toga. Jednostavan, simple reason, jako jednostavan razlog. E sad idemo dalje. U odnosu na to kako shvatamo greh i grehe, mi ćemo shvatiti i način rešenja problema, ili prvo da krenem ipak od još jednog dodatnog problema koji mi adventisti, nažalost, imamo i moramo to priznati, a to je pitanje shvatanja zakona. U odnosu na pojedinačne
zakon. Da li ste ikada razmišljali o razlici između zakona u odnosu na pojedinačne zakone, pravila i tako dalje? Da li u Bibliji postoji ta razlika? Prvi put kad sam čuo ovu ideju, ja sam mislio, volim biblijske dokaze. Da li u Bibliji postoji ta ideja? Prvo, hajde da krenemo od 10 zapovesti. Zakoni su šta? 10 zapovesti i mi adventisti jako volimo da se dičimo i ponosimo time, da držimo šta? Svih 10. Ne kažemo mi držimo mi zapovesti, mi kažemo držimo sve zapovesti. I kad kažemo da držimo sve zapovesti, na šta stvarno realno mislimo? Realno to se svodi u stvari na jednu zapovest i ta zapovest po kojoj smo mi mnogo drugačiji od drugih nas izdvaja i onda još više uzdiže taj naš farisejski ego, jel? I mi smo drugačiji od ostalih zbog toga što držimo svih 10 zapovesti, odnosno znamo već koju. Međutim, da li su adventisti shvatili šta je zakon? Ne pojedinačni zakon, nego zakon. I po ovom će ljudi poznati da ste moji učenici, ako budete revno držali subotu. Ne. Ne piše tako. Izvinjavam se. Po ovom će ljudi poznati da ste moji učenici, ako budete davali 10 darove i još više od toga. Kako? Po ovom, ne, zbunio sam se. Po ovom će ljudi znati da ste moji učenici, ako ne budete jeli između obroka. Bio jedan čovjek u crkvi, ja nisam mogao da verujem. Prvi put svojim ušima sam čuo. I ja delim večeru gospodnju i kaže on, ja danas ne uzimam. Ja kažem, šta je razlog, šta je problem? Kaže, ne jedem između obroka. Pogrešno vreme došla večera gospodnja. Da si došao malo ranije ili malo kasnije, ja bih uzeo. Ali sad, to mi je tačno između obroka. U 11 sad jeo sam, kad? U 8 ujutro. To je tačno između obroka. I po ovom će ljudi poznati da ste moji učenici. Ako se budete tako lepo obukli, da kad u crkvu dođete, svako će poželjeti da vidi koja je marka tu. Brže bolje će skakati da vidi. Itd. A vi znate tekst u originalu. U stvari, taj tekst u originalu govori o zakonu, ne o zakonu. I novu vam zapovest dajem koja prevazilazi sve druge zapovesti, jer se u stvari nalazi u osnovi pravednog života, a sad ćemo pokušati i ovo, pravda, u kontrastu na pravedna dela, tako da imamo tri koncepta i teološki i biblijski koje adventisti nažalost nekad potpuno pogrešno razumeju. Šta je greh, konkretni akt, a šta je stanje za koje znamo da je toliko bespomoćno i vidimo, jer se godinama borimo sa nekim stvarima. Mi rešimo neke stvari, ne idemo između obroka, jel? Rešili smo neke stvari. Ali neki greh tu toliko duboko ukorenjen u nama da to traju godine, to decenije traju. I nema pomaka. Zašto? Zato što je greh mnogo sveobuhvatniji nego konkretni greh. I onda, kad hoćemo da držimo zakon, mi kažemo, o Bože, svih 10. Ne svih 10, svih 613 iz celog petočnja, ako treba. Ali tu nije nikada bio napor Hristovog propovedanja da im objasni koji su to zakoni, da sad oni drže njih i budu na kraju u njegovom carstvu. Njegov napor je bio da se ovo stanje greha promeni do te mere da ljudi hodaju u zakonu, ne u zakonima, nego u zakonu i da tako prime pravdu Božju, a ne samo da čine pravedna dela. Jer pravedna dela se mogu činiti, uopšte ne trebamo obraćenje, što kaže Isus. I nemojte činiti kao licemeri koji po ulicama trube. Nemojte. Jer to su pravedna dela. Nekom će biti od koristi. Možda čak i toj osobi koja želi da bude moralna osoba. Zar ne? Ali ovdje nije reč o moralu, ovdje je reč o religiji. Koja je razlika između religije i morala? Religija je odnos sa Bogom.
I u odnosu sa Bogom, ideje i koncepti greha, zakona i pravde imaju smisla, a ne umnožen greha, zakona i pravde. Jer sve ovo na desnoj strani možete imati bez ikakvog odnosa sa Hristom. I biti 100 godina u crkvi od rođenja i umreti u ovoj crkvi ne znajući da Hristos hoće da nas izbavi ne od greha, nego od greha, da hoće da hodimo u zakonu, Jovan 13.35, i da hoće da primimo pravdu, a ne samo da činimo s polja pravedna dela. To se desilo farisejima. Toliko dugo su bili sa Isusom i raspeli Isusa Hrista. Zapazite, zato što su razumevali pogrešno greh, zato što su držali zakone, setite se fariseja, neće da se opogane u subotu, strašno. Sećate se? Zakoni i onda pravedna dela. Dakle, to je njihov koncept. A mi ako hoćemo da budemo Hristovi sledbenici, stvar je sasvim drugačija. Sasvim drugačija. Ovo zovu Englezi paradigm shift, a ja zovem revolucija. Šta će paradigm shift? Kako da prevedem? Paradigma. Ko to zna šta je paradigma? To je duhovna revolucija. Da čovek shvati da na desnoj strani table nema ništa. Propast. I da ako ne krene s Hristom u promenu, u preobražaj, u transformaciju, bilo je šta je bilo, Jovan 13.35, podbacili ste 100% na 100% ovoj crkvi. I šta sad? Nije bilo zakona, nije bilo pravde, nije bilo rešavanja problema greha. U pravom smislu te reči. I šta sad? Bog je dao u svojoj reči način kako se vraća k njemu. Ne možemo mi sad izmišljati ništa. Bog kaže, ispovedaj, pokaj se. I onda možemo razgovarati. Onda možemo krenuti negde. Onda možemo ići nekom uzlaznom putanjom. Mi ne ispovedamo, ne pokajemo se, nego Bogu nudimo ovo. Kaže, ne, to mi ne treba. Ne možeš se tako promeniti. I onda Petar pita, a koliko, dokle ja da volim svog bližnjega? Sećate Mateo 18, pravda. Ajde razmišljamo o pravdi. Mateo 18, Petar pita Isusa, Petar da režljivu u Starom zavetu. Znate da su Amosa citirali, jer je Amos u stvari rekao da imaš 3 pravo da oprostiš. 4. je gotovo, jer to je Božji karakter. Jer u Amosu Bog 3 prašta, 4. kažnjava. I Petar kaže, ako je Bog, fariseji su u stvari učili, ako je Bog takav, ajde budemo kao Bog. 3 mogu da ti oprostim. 4. nemoj dolaziti. Dakle, ako dođem s BMW-om na parking ovde, imaš 3 pravo da me udariš. 4. teško tebi. A Petar kaže, ne 3, nego daj, Gospode, pa mi nismo fariseji, mi smo radikalno drugačiji, mi smo tvoji učenici. Ne 3, 7, Gospode. A onda Isus šokira slušaoce. Znate šta je Isus kazao? Ne 7, nego 7 x 70. U stvari, na pitanje Petrovo, Gospode, dokle da volim ovog bližnjeg? Ima li neke granice kad treba stati? Toliko me staje na žulj, toliko me muči, moram negde stati valjda. A Isus kaže, ne, nema, nećeš nigde moći stati ako si moj učenik. Nego ćeš ići do krsta voleći svakog. Čak i. Jer to je zakon, to nisu zakoni. To je pravda, to nisu pravedna dela. Po zakonu i duhu ljubavi, koji je duh zakona, ne staješ u ljubavi. Ideš do kraja. Nema principa koji će ti reći stani, sad je dosta. A mi ljude otkačimo i onda kažemo nek se Bog postara za njih. Ja sam završio s njima.
A Bog kaže, pa ja baš imam s tobom sad da se postara malo. Jer ti si sad veći problem nego on. Duh ljubavi. Ili pogledajte, idemo dalje. Iskušenje nasuprot iskušenjima. Iskušenja. Biblija. Šta je bilo Isusovo iskušenje? Konkretno iskušenje. Da li da popije alkohol u Nazaretu, da nađe neku devojku koja ima predbračni seks? Ili šta je bila suština Isusovog iskušenja? Sa velikim I. Da pobegne od krsta. To je bila suština. Da pobegne od Božje volje. I đavo dolazi, on tako drastično Petru odgovara, idi od mene, Sotono. Zašto? Jer Sotona je došao da ga iskuša da, sa velikim I, da po tim velikim iskušenjem kaže, dosta je, volju Božju ne mogu ispuniti. Previše velika cena. Šta je još iskušenje? Da se radi u svoje sili. Kaže Biblija, Isus je ispraznio sebe. Od čega je ispraznio? U kom smislu? Nije koristio svoje božanske atribute. Nego je rekao, ja jesam sin Božji, ali ovaj hleb neću pretvoriti kamen u hleb. Možeš me terati do groba, neću ga pretvoriti bez oca. Zamislite koje je to iskušenje kad bismo mi imali tu silu. Ali Isus je zaista imao, zamislite veličinu tog iskušenja, 40 dana kosti koža poplaveo, što bi rekli. I Sotona mu kaže, hajde, jesi li sin Boži, šta si? Ne bez oca. Jedino ako je očeva volja. Ako treba ovde da umrem u ovoj pustinji, očeva volja, to je kraj. To je veliko iskušenje sa velikim I. Šta je onda u našem smislu iskušenja, šta su iskušenja? Dođu iskušenja, ma sad ću da mu pokažem. Ali šta je tu suština tog iskušenja, sad ću da mu pokažem, je u stvari jedno veliko iskušenje, sad ću stvar da uzmem bez oca u svoje ruke. To je suština. I neću da dozvolim da me raspinju, a ja da ne mogu da se osvetim. Neću, ja sam čovjek, imam dostojanstvo, neću da dozvolim. Ali vidite Isusa na krstu, koji je ispraznio sebe. Ja sam ovo naučio. Prvi koji će to da kaže je brat Selak. Drugi će Mića da kaže. Ja sam ovo naučio. I to na Trinidadu delimično. Pre toga u još većoj nevolji sam naučio. Šta ovo znači? Naše dostojanstvo, kako ga lepo branimo, na uštrb čega? Gubitka razumevanja suštine stvari i suštinskog hrišćanskog puta koji nas mora odvesti na nebo. Jer, draga braći i sestre, mi idemo na nebo. A što je još veća odgovornost, lideri vode narod na nebo. Gde lideri vode narod? Na nebo. I ako vodimo ljude na nebo i želimo mi da idemo na nebo, onda su to nebeski principi, inače znamo konsekvence i posledice. I niko ne treba da nam kaže koje su. A šta je sa savršenstvom? Da li verujete da ste savršeni? Ja sad govorim o putu spasenja, prepoznali ste. Greh, zakon, prav, suština iskušenja, savršen. Šta je savršenstvo? Po učenju Biblije. Jevrejima 6.1, na primjer, kaže da je to zadatak svakog hrišćanina, ako hoćete. Možemo samo taj stih pročitati. Ja nisam mislio da puno citiram stihova, ali ovaj stih mi se jako... Kaže, zato da ostavimo početak Hristove nauke i da se damo na... Moli vas, Kološanima 1.28, kad smo već krenuli sa ovom temom, Kološanima 1.28. kojega mi propovedamo savjetujući svakog čoveka, učeći svakoj premudrosti, da pokažemo svakog čoveka savršena u Isusu Hristu. Da li veruješ da si savršen?
pogrešne teorije o savršenstvu. Prva pogrešna teorija je materialistička. Šta kaže ta materialistička teorija? Materialistička teorija kaže savršen si onda kad imaš savršenu veru da ti ništa u životu ne fali. Do tebe se ne dotiče ništa. Savršen si. Nikad nisi bolestan zato što imaš veru. I bilo je takvih ekstrema u istoriji adventnog pokreta. Bilo je. Ja ne mogu dovoljno da se zahvalim Bogu što sad predajem tamo na Trinidadu istoriju adventnog pokreta. Toliko sam naučio što mi je Bog dao taj predmet. Došao dekan jedan dan i kaže predavat ćeš istoriju crkvi i istoriju adventnog pokreta. Ja kažem, ovo mora da je od Boga. Jer ja hoću da to više istražujem. I moram, sam moram da istražim da bi ponudio studentima. I šta je sad materialistička teorija? Danas imate puno toga, jako puno propovedaju u Americi toga i na Karibima, svuda. Evanđelje prosperiteta. Savršeni ljudi su ljudi koji nemaju probleme u životu. Zato što su verni. Zato što su pravedni. Zato su uspešni. Sjetite se Jova, knjige o Jovu. Druga teorija je moralistička, pogrešna teorija, moralistička. Savršen sam zato što savršeno držim određene moralne principe. I penjem se na onoj lestvici, sećate se? Penjem se do određenog stadijuma kad ću moći da kažem sad sam bez greha. Zar ne? Kao što sam jednu sestru jednom pitao, sestro, kaži mi, kako, ona kaže da je savršena. Jedna sestra iz Srbije, neću reći mesto, pričali smo o savršenstvu. Kaže ona, ja sam skoro dostigla. Ja kažem, kako si dostigla, sestro? Objasni mi da ja, recept mi treba da i ja budem savršen. Još mi samo fali da ne jedem punomasni sir i tu sam. Jo, ako to, još samo to i tu sam. Mala stvarčica. I naravno da zdravstvena reforma je bitna i naravno da su ti principi bitni. Ali ako je to u prvom planu, pa gde je onda ono prvo? Pogađate, u drugom planu, odnosno nigde. I zato je Isus rekao farisejima, pa vi dajete od desetka sve i svašta. Ali gde je pravda, ljubav, milosrđe? Nestade ga u vašoj religiji, nema ga nigde. E to je to. Šta je savršenstvo u moralističkom smislu? Dostigo sam, još samo malo, penjem se na lestvici, jesam moralan čovek, jesam, to Isus očekuje od mene. Međutim, kad vi odete u Bibliju i pronađete u Mateju 5.48 definiciju savršenstva, i znate gde se još spominje savršenstvo? U razgovoru s bogatim mladićem. Matej 19. Budite dakle savršeni kao što je savršen vaš Otac Nebeski, je kraj priče Isusova savršenstvu. Ali pre toga, čitajte celu petu glavu, šta je kontekst? Jer je Bog tako blagodaran i dobrima. To je kontekst, draga braći i sestre. Budite, dakle, savršeni. Budite deca Oca Nebeskog. Budite ispunjeni zakonom, pravdom i rešite problem greha na pravom mestu. Imajte ljubav prema svim ljudima. Kako je to lako reći, a teško ispuniti. Ali, ako čovjek pravilno razume i primeni i prihvati, Gospod će ga promeniti, moći će. Moći će. Moguće je. A bogati mladić, da ne čitam, je li osjetljiva tema ovde? Sećam se u Parizu kad sam bio pastor. Kaže, nemoj tu temu. Nemoj tu temu. A ja kažem, aha, onda znači da treba. Čim kažu nemoj, znači to je suština. Matej 19, 16-21, sećate se cele priče. I Isus, treba se pomoliti Bogu, ili požar, ili je neko u nevolji, jel? Isus na njegovom terenu, kaže, ok, ajde razgovaramo tvojim jezikom. Sve sam sačuo od mladosti svoje, kaže, i šta pita on Isusa? Šta mi treba činiti naslednji večni život? Isus ide na njegov teren. Kaže, ok, ti si ovde, ti si kod zakona, u redu. Hajde da ti odgovorim. Znaš zakone, ne čini preljube, ne ubine. Sve znaš. I onda kaže, ali sve sam to već sačuvao.
Nešto mi nedostaje. Kao da nema mir o kome ti, učitelju, pričaš. Kao da nisam u Carstvu Božjem, a sve radim, što kažu Francuzi, parfait, sve je perfect. I onda Isus ga uzdiže iznad njegovog nivoa i pokušava da ga, šta, pozove iskorak na Isusov nivo. A koji je Isusov nivo? Šta Isus kaže? Oho. Ne, Isus ne kaže prvo prodaj sve što imaš. On kaže, ako baš hoćeš da budeš savršen, moj test u Srbiji. Evo, ja sam Bogati Mladić, moj test u Srbiji. Dosta je muke, nigde mi se ne ide. To je bio naš osjećaj. Kakav Trinidad, kakvi. Iskreno vam govorim. I onda se umešao neko. Ok, imaš pravo izbora, možeš ići gde god ti hoćeš, u mir, u manje posla, da budeš više s decom, možeš da radiš šta god ti hoćeš. Ali ako hoćeš savršen da budeš, moraš moju volju poslušati. A Gospode, što baš ta volja, što baš tako daleko i što baš to mesto, ima boljih zemalja. A Bog kaže, ako hoćeš savršen da budeš. Prema tome, ja vam dajem jedan challenge, taj izazov, da skočite na ovaj nivo zakona. Jer Isus kaže, na ovom nivou je briga o bližnjem. Ako hoćeš savršen da budeš, imaš toliko resursa i izvora da pomogneš. Evo sad, kad bi prodao, svi ovi što idu za mnom, zamisli samo njihovu situaciju. Evo sad imaš priliku. I bit ćeš moj učenik. Odmah ćeš postati moj učenik. Sa zakona na zakon, s pravnih dela na pravdu. A Bogati Mladić ode kako? Odbio je taj plan Boži. I na kraju završit ću s ovom diskusijom. Savršenstvo, pošto nemam s čime da izbrišem, evo ovdje ću staviti. Bezgrešnost. Vi znate da adventisti vole da budu bezgrešni. Poznati su kao bezgrešan narod Boži. Ne znate to? Da, adventisti su bez greha. Oni drže, setite se, sve zapovesti Božje. Pa kako kad držimo sve zapovesti Božje, pa ne može da bude greh tu. Šta je bezgrešnost? Ja ću vam sad iznati jednu teološku dilemu koju ja još uvek teško razumem, ali probat ćemo zajedno. 1. Jovanova 3, 6 do 9. Koji god u njemu stoji ne greši, koji god greši ne vide ga niti ga ikada pozna, koji tvori greh od đavola, jer đavo greši od početka, koji je god rođen od Boga, ne čini greh. Ista ideja. 1. Jovanova 5.18. Znamo da nijedan koji je rođen od Boga ne greši. Nego koji je rođen od Boga čuva se i nečastivi se, ne dohvata do njega. Kakvi su hrišćani? Šta kaže Jovan? Ne greš, oni su bez greha. Čuli ste iz mojih usta, ne iz mojih, nego iz Biblije. A pazite sad ove stihove, 1.8. Ako kažemo da greha nemamo, sebe varamo, istine nema u nama. 2.1. Ovo vam pišem da ne grešite. I ako ko sagreši, imamo zastupnika kod Oca, Isusa Hrista. Glorious news. Ovo je veličanstvena istina. Imaš zastupnika uvek. Ali šta kaže Jovan? Biće potrebe. Kako sad ovo? Prvo je rekao da smo bez greha, koji god rođen od Boga ne greši, a znamo što znači biti rođen od Boga, a onda kaže u istom kontekstu, u istoj poslanici, kaže, biće potrebe da se savijaš, pokloniš, gledaš na krst, pokaješ, biće potrebe. U čemu je rešenje? Rešenje je u Jovanovoj poslanici, u razlici između greha koji vodi ka smrti i greha koji ne vodi ka smrti, odnosno koji vodi ka životu. Tu je rešenje problema u suštini. Jer mi smo bezgrešni, jer ne činimo greh koji vodi ka smrti. A koji je to greh? Oho, vraćamo se na početak. Evo ga.
taj greh ne činimo. Mi smo odustali od svoje volje, mi smo svoj život predali Bogu. Bog nas je promenio, Hristos nas je pozvao u carstvo, mi smo ušli u carstvo. Greh ne činimo jer smo rođeni. Međutim, daleko od toga da zbog umora, stresa, nervoze, greha koji proizilazi, to su samo posljedice greha u nama, nećemo pogrešiti. I sinoć Igor će se setiti, imali smo diskusiju. Sećaš? Kad je Igor rekao, sežem se, to je to, ali nisam savršen. Uvijek mislio je na to. Mislio je, desi se, telo izleti, slabost tela i tako da. Ali šta? S obzirom da je tvoj život zarobljen u blagodati, s obzirom da je tvoj život siguran u Hristu, šta su ti grijesi? Imamo zastupnika. To su ti grijesi. Oni se tako rešavaju. Međutim, čovjek koji čini greh k smrti, to je nešto sasvim drugo, kaže Jovan. On je opozicionar Bogu, pobunjenik. On namerno neće da ide Božim putem. On zna šta je Božja volja i znajući odbacuje. On krši i odnos sa Bogom i Božje principe jer ne želi, i ima pravo po slobodnoj volji, svako to može, ne želi, ne sviđa mu se Božje carstvo i principi carstva Božjeg, okreće leđa Bogu. Ako okreneš leđa Bogu, gde ti lice gleda? Gde će ti lice gledati? Ka paklu, ka smrti. I eto, to je bezgrešnost. Bezgrešni jesmo, a ne bez greha. Bezgrešni, a ne bez greha. I kad razumemo taj put spasenja, drago breću sestri, kad razumemo da tradicionalni adventizam jest podbacio u određenim stvari, u razumevanju određenih stvari. Kad odemo u Bibliju i kad kažemo, Bože, pa ovo se ne slaže s onim kako ja verujem. Naravno da se ne slaže. Jer je to izazov istine nasuprot lažne tradicije. I kad imamo taj put, i kad idemo tim putem, znate šta će se onda desiti? Svedočit ćemo, propovedat ćemo i živet ćemo nasuprot istinu. Živet ćemo šta? Propovedati Hrista u adventnoj vesti, Hrista u adventnoj vesti, a ne suvoparni, tradicionalni, formalistički adventizam koji bi nazvali istina sa malim i. Ponovo imamo razliku, ogromnu razliku. I moj poziv je vama ovog jutra. Da li živiš istinu? Da li se boriš za istinu? Da li govoriš istinu? Naravno, to neće biti moguće ako ne shvatiš prirodu greha, prirodu zakona, prirodu pravde, šta Hristos stvarno hoće od tebe. Ako ne shvatiš šta je stvarno savršenstvo i stvarna prava biblijska bezgrešnost, nećeš moći svedočiti istinu. Ako ne svedočiš istinu, namely Christ, to jest Hrista, šta svedočiš? Šta svedočiš? Sećam se i dan danas, ja sam trebao da ga krstim. Ušao čovjek u crkvu i nosio ovako Bibliju. Ja mu kažem, iznenadio sam se, jer samo nedelju dana je u crkvi. Ja mu kažem, pa brate, si stvarno spreman za krštenje? Kaže, ko? Ja? Prošlih 7 dana ja sam ostavio kafu, ne jedem više svinjetinu, počeo sam da dajem desetak, subotu sam počeo da svetkom, iako je moja žena bila neprijatelj, pa šta ti hoćeš više od mene? Šta hoćeš više od mene? Ja kažem, nisam ja taj koji hoću, ali ton tvoj mi se ne sviđa, zvučiš mi kao neko ko nije Hrista upoznao. Kako bi se onda krstio sada? Kaže, kako? Kako? On je naučen, draga braće i sestre, da su zakoni biti kresi, pravedno delo. On nema pojma šta je ovo. Ni eksperimentalno, ni on kao, niti je pročitao u Bibliji i hoće da se krsti jadan. Ja bih rekao jadan, iako hvala Bogu za svakog prijatelja, ali baš je bio jadan. Zato što je bilo s njim posle? Nije hteo da me posluša. Ni ja nisam uvek svakog slušao. I snosio je posledice. A šta su posledice?
skroz izgubio. Otišao izvan crkve, počeo da pije ponovo. Ženu je tukao ponovo. A žena je taman poverovala da stvari idu na bolje. Zašto? Jer greh je njegov problem, ne grez. I kad učite ljude, molim vas, imajte ovo na umu. Jer koliko ljudi dođe nepodučeni. Ali ovo nije za one tamo druge, ovo je za nas. Ja vas molim, možda će se desiti da vas i Duh Boži poziva na to. Da sve što je bilo ostavite po strani. Ali kako ići napred sa takvom ranom i sa takvim otvorenim kršenjem Jovana 13.35? Kako ići napred? Bog će zaceliti ranu. Ja u to čvrsto verujem. I Bog će učiniti, možda naporom pastora i vernika, da i bude, možda neko novo ujedinjenje. Ali treba svako sebe da žrtvuje na oltar. I da kaže šta je bilo, bilo je, kajem se Bože pred tobom, ponavljati iste grehe neću i ne mogu. Molim te pomozi mi da živim pravdu, molim te pomozi mi da živim zakon, molim te pomozi mi da budem stvarno bezgrešan u biblijskom smislu i stvarno savršen u Gospodu Isusu Hristu. Neka vas Bog blagoslovi i neka vam da snagu za to duhovnu, neka vas blagoslovi i materijalno, ali to nije najvažnije. Najvažnije je da imate mir sa Gospodom Isusom Hristom i da drugima nosite sebe gde god da ste, gde god da radite, šta god da radite, nosite sebe, jer ste vi živa poslanica istina sa velikim I, zato što je Hristos u vama i sa vama. I neka je njegovo ime blagosloveno sada i u sve vekove. Amen.